Kako bi bilo sprečeno nepropisno parkiranje vozila na trotoaru duž glavne gradske ulice, u centru grada su nedavno sa desne strane, gledano iz pravca mosta, postavljeni barikadni stubići. Njihovim postavljanjem omogućeno je i bezbednije kretanje pešaka. Pitali smo građane šta oni misle o tom potezu i kako ocenjuju to što su stubići postavljeni. Evo, pitali bismo vas povodom postavljanja ovih stubića koji treba da spreče nepropisno parkiranje. Kako je vaše mišljenje? Pa lepo je što su postavljeni, bolje mogu ljudi sigurnije da se kreću, da deca bez problema prolaze. Po meni bolje je za pešake? Da, bolje je za pešake. Bezbednije svakako. Parkirali svi redom kola, nije moglo ni da se prođe, baš fino što uradili to. E, trebali bi ovo da sredi, da popločaju, da sredi narod se sa pliće, stvarno nije u redu. A vi ste inače pešak, koristite ove trotoare, vama odgovara? Da, da, pešak, ne vozim ništa, pešice idem, šetam, stari čovjek i tako. Podržavam tu akciju, čak šta više i ona ulica tamo iza pijaca, kod pijaca što je isto postavljeni stubići, osim prilaza pijacu, malte ne u svakom normalnom mestu bi to trebalo da postoji i da mi kao poštujemo taj zakon o pešacima, o zakon o saobraćaju, da ne ugrožavamo ni saobraćaj, ni pešake. Saglasan sam, apsolutno. Ja mislim da je to dobro i da je to potez stvarno i vredan pažnje i trebalo bi ne samo to, nego puno stvari bi trebalo u Paraćinu uraditi. Ja sam od skora u Paraćinu. Inače iz Jagodine sam se preselila ovde, tako da mislim da je to dobro. Šta bi po vama još trebalo uraditi ako nešto nedostaje? Nešto tamo u bolnici. Tamo bi trebalo reorganizovati, organizovati, promeniti, dodati, oduzeti. Mislim, tamo bi trebalo nešto da se uradi. A po pitanju komunalne infrastrukture, ulica, puteva, trotoara, osvetljenja? Ja mislim da se na tome radi. Ja sam ovde u centru i ova ulica je urađena i lepo je urađena. Šta mislite o ovom trgu, o ovom nadovezivanju pešačkih staza u sklopu ovog ovde parking, odnosno prostora? Da bi to trebalo da se preuredi, da bi trebalo možda malo ovi arhitekte malo nešto da promene, nešto da dodaju, nešto da oduzmu, nešto da zatvore, nešto da otvore, mislim i tako, jer svuda se gradi ta infrastruktura, što kažu, prvo za decu, za stare, pa onda normalno i za sve ostale. Ja bar mislim, za nas penzionere je klupica najvažnija. Mislim da su možda su i bezbedni zbog auta, zbog da ne teraju tu i bicikle na ovo, i drugo, ne znam šta bi već se moglo. Da li je time sprečeno nepropisno parkiranje? Jeste, to jeste, da. Ja mislim da je bolje ovako, ipak je sigurnije za pešaka. Za sve one vozače koji žele da se parkiraju u neposrednoj blizini samog gradskog jezgra, postoje obeležena parking mesta sa suprotne strane ulice Kralja Petra, a tu su i dva velika parkinga iza zgrade Lamela.